Srpkinja je Kolumbijka, prva pratilja je Peruanka, ti Belkinja, eto, druga pratilja. Kakav je bio odnos među vama, tamo učesnicama, gdje ste se družile? Znala sam za Nikolu Teslu, neke su znale Srbi, neke su posjetile, retko ko naravno. Sve to sada čule kad sam ja otišla tamo. Tako i ko nije znao sada zna. Sad znaju. Kaži mi, pošto ovo je izbor za mis turizma, koje su tvoje obaveze sada? Da li imaš neke zadatke koje treba da ispuniš? Ono se baviš manekenstvom uz sve to i eto, ja kažem zaista... Vrlo uspešno, da. Vrednoća... Moram da priznam da zapravo trenutno se ne bavim manekenstvom. Bavila sam se pre možda 2 godine. Baš sve obaveze, da uskladiš bez velikog opterećenja. Evo, dala sam ispit par dana. Bravo! Super, bravo! Kakvi su ti planovi za budućnost? Neka ste da budete istvo. Ja sam onda gdje ja za utak tu. Šalimo se malo, Sara, hvala ti na izvanom vremenu i na gostovanju. Mi ćemo pratiti tvoj rad i naravno želimo ti puno sreće u dalje. Hvala, hvala puno. Hvala Sari. Kako je lepo kada lepi ljudi budu na ekranu u ovim ranim jutarnjim satima. Nekako ceo dan posle bude super, jel da? Tako, slažem se sa tobom i dobro jutro svima vama koji tek ste se uključili u naš jutarnji program. Ne menjajte kanal jer ste na pravom mestu.